je kao 2016, onaj ton. Jel ti postiš nedelje? Naravno. Jebeni Makabi. Bravo. Bravo. Ono djeca debili kad urade nešto pa bravo. Imaju stari grad u kojem imaju veštačku prašinu. Zato što su toliko novi da čak nemaju ni prašinu. Moleta. Ali... Čekaj. Sad ću da uđem u pro mod. Šta je ovo, Ema? Ja li da ga gledam? Zove ona kraljica. Josipa Lisić. Nije bre, Josipa Lisić, ono što ti mediciš stalno sve, kako se zove. Prosto to Heineken je rekla Josipa Lisić 100%. Ma nije bre, Vedrana Ruden. Ja ne znam ko je to. Ja si heterozigotna mačka. Jer mi ne dodajem priču s mama. Ma ne da ti nijedna mačka, to verujem. Ne, nije. Ovo? Urađiš pristrukla si me. Reci mi dakle si. Dakle si, to je. Kauso, Kako si čao stala da jedeš Turski ne razumeš? Ne, izvini, ali gledala sam jedan tursku sirožutu. Jel piše red? Piše red. Hvala. A za koliko ti je to dana? Ovo što ti je Ovo to? mi je za narednih 7 dana. Trebalo da bude dovoljno. Podeliš, imaš 7 redova svaki dan. Ajde jako peć. A meni je njih žao jer su pogrešno shvaćeni. Vidiš na primjer. Kad ti svaki lik da uzmeš uvijek samo gledati, to je najlakše. Ja ne mogu plaćem misliti. Neću da ne mora da probadi ovo jedno. Alo? Pa nemoj da mi... Šta radiš? Šta želiš? To je bilo najmanje stepeni. Sve, zamínalo krštenicu.
Hvala puno. Rautakisto. Morat ću da podigneš malo. Evo, Može. može, čekaj. Ajde. Čekaj. Mislim da ne morate vidjeti. E sad ću vam bilo. Šta smije? Bila sam iravila, ali sad... naš sam. Ako si mislila, možda biti sladno. Napolje hladno, bude se i dobro. Meni da.